čekaj. Ovo da se dogovorimo. Jel smo svi sad ovdje? Sudo, kad dođemo gore do okruške, rećete ovaj drugi RPG-ac. Ko je kod tebe RPG-ac? Ti. Staćete ovako razmaka jedan od drugog i ustat. Nanišanite onaj rov ispred sebe. Dva metra nek bude razmak. Čim vi ispalite RPG, mada sa 84-kom direkt puca u rov. Sa desne strane ide... Jel pucaš, ako se on pojavi iz tranšeje, njega traži. Ako ide on tranšeje, da hoće pukniti i njega tako ne daš. Opaziš i na nas kako idem sa... Nemoj da ko puca preko nas, slučajno. Amdo, Buraz, ja i Hari idemo s desne strane rova. Dobar. Ekro. Ekro, opušće. Odredi s kime ćeš s lijeve strane, odmah. Ja, meni fali jedan. Znači ne mogu, imam pomoćnika 84-ke, imam RPG-ice pomoćnika. Ostaje nas trojica, dam mi još jednu. Taj ima nas trojica. Ne moraš pomoćnika ostaviti on. Ljulja, samo malja drugu na takije, ne više ti ne znam. Možete vas trojica, samo idete da mi uzmemo taj rog. Čim mi dođe, slušaj. Da ćemo mi udrati dole. Onda ti odvajaš trojicu da idu na kvotu, a ja idem sa četvorcom, petorcom gore na kvotu. Hoćemo mi krempu. Ima li kome šta ne jaš? Ima li koga da je strao? Ja! Mene ovo žulja je ovoga kolača. Roha, Roha, gledaj da budeš da sudi. Ti ćeš svoju granatu dati dole na putu, sudi da je on navrni RPG. Ma, ovdje više ne komunicije. Ja se samo bojim za Kurtićevo zdravlje kad se vratim. I ja se također bojim. Snima, snima. Juče se ga držao. Kaže pop. Ne. A to je za koji nisu čuli, razumiš? On će to ponavljati dok svi ne budu na frekvenciji. Gdje je tvoj? Daš, evo ga u džep. Kako se, daj vam. Vidi ovo. Ovo je znači spreman sa. 7-9. Kažeš love. Love. Samo love. Love i broj. Dobro. A ovdje ima bor. Evo krenam. Ma ja nisam. Tražio sam da mi ovdje ove važnije stvari, a one opet frekvencije. Daj vam. Slušaj ovo. Ovo da me se četnici pripadnu. A tromboni? Tromboni, tromboni, leptirica. Operacija. Bomba. Evo vas bomba. Cigare, kim? Ne. Nemoj bombi još. Jer je bombe kukar ima bombe. Dole. Šta sad treba? Cigare. Cigare su. Da zapališ jedan. Kućeš si nekeri? Oprobo je na husar. A drugi je šalom. Bio sam prvi, pa se me od drugi prebacali. Kaže, suviše je arogantan. Jel te strah? Ma kak je mi strah? Vidim po Popovića jednog. Nije mi platio drva od prošle godine. Dužan mi ostao neke marke. Pa inače ne bi se prijavio. Volja mi je dobra jako. Dužan para. Tu sam na kratko. Iz Zagreba sam. Kako borbeni moral? Evo vidiš, digli su me iz postelje drugi šala. Borbi moral, evo vidiš, pajde su sve ošle. Gaće su u rancu. Evo gaće su u rancu, sve stari. Promovni, mili. Tu je sve pajde. Puška je tu, nemoj Boga nju da zaboraviš. Evo je pajde. Cigančica. Ajde. I veker je tu, 50 maraka. Mama diva iz Švedske poslala. Čuj sirenu. Hoće se četnici obrada da bude zarobi. Biće njima pojede jebeno. Nemoj još ništa. Gdje vidim koga se ovo? Čekaj, čuo si mene. Otvaram vatru. Bravo,
Neku bacaj se. To je drugi glas. Svaka čast, Mujica. Da li treba raditi vuk? Vuk. Vuk. Zis. Zis. Pauk, ova. Molim vas, zaustavi na sedlu artiljeriju. Zaustavi na sedlu artiljeriju. Razumio. To znači i to. Dobre. Koliko ima tam čak? Pa še sam drugo. Obustavlja artiljeriju, artiljeriju hoćemo mi. Ja ga moram otvoriti. Obustavljena je, razumio? Sve maži, maži! Sve to prneš mi nakonac. Mujica. Mujica, na kod čuj. Daj van, daj van, daj van, daj van. Daj van. Joj! Reci, Stelar!
čuti. Snimaj, snimaj! Gotovo je naše. Hoćemo malo pucat? Ne, nemoj se. Gdje da malo pucat? Hajde. Nemoj. Tot plen. Svaka ti čast.